I počneš da praviš reportažu. Kažeš, evo, sada čistimo masline za našeg mačora Ljubu. I drži tu. I pratiš sve. I kad rukom uzme i nosi njemu da da masline. Evo, sada Luka nosi da daje nam masu masline. Ajde. I sad snimaj macu. Tako. Evo, sada naša maca jede. Petu maslinu. Do duše bez Bez očišćene, koske, bez da. koske. Kad nije do koske. Pa ti stišeš u morfe. Oni će da ih pede sve. Popio li si kafu, Branko? A imam dokaz da je ovo maslina. Ne znam ni kako da sam popio. Čekaj da ga isključim, pojede. Mača pojela 5 maslina. Dobro, da mu damo i 6. Dobar. Da vodi rekord. Maca je pojela 5 masline. Od masline ne može da umre muka. 3, 4, Kako hoćeš isključiti. 1, 2, 3, 4. I pojela još jednu. 5. 5 bre, 2, 4, 5, ovo je 6. Evo kosti. Ovo je moje, baka. 1, 2, 3, 4, a 5 je neki. Čekaj, gde si to Ti si pio? koje pojela? Tu, isto to.